Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Daćete mi jedan bromazepam, molim vas. U redu, recept samo, ali imate? Recept mi tražite. Vi meni tražite recept jer vi vidite da sam ja u nervnom rastrojstvu. Jel vi to primećujete? A? Gospođo, potreban je recept. Stvarno? Pa vi ne znate koji je stres kad vam dete kreće u prvi razred. Vi ne znate to? Vi nemate decu, jel da? Pa jel bi rekla da nemate decu? Inače mi ne bi tražili recept. Dobro, u redu, evo, izvolite. Sram vas bilo. Meni dete kreće u prvi razred. Doviđenja. Gde si, ženska, šta radimo danas? Jao, radi najbolje što znaš, najbolje što znaš. O, šta je, neka posebna prilika? Ništa me ne pitaj. Gligorija mi kreće u prvi razred. Tolika mi je tenzija, ženo. Evo, sve se zadavljujem, veruj mi. Tolika mi je tenzija, Gligorija mi kreće u prvi razred. Toliko sam, veruj mi, ženo, mene prvi razred 2.500 evra košta. Jel znaš ti to? Jel možeš ti to da veruješ? Što toliko ne Pa što toliko? Evo ti Nevenkina prošle godine upisala prvi razred, imala 14 Pro Max, zajebavala je deca, došla dete kući plače. Ja da dopustim da se mom Gligoriju smeju tamo neka utrcana i odvratna deca? Ne. Mama će da se čeka, pa će 16 Pro Max da mu uzme, sad za 15 dana. Pa što će njemu telefon u prvom razredu, mislim, nije malo rano. Bre, ženo, što si ti staromodna, kako šta će mu, hoću da znam dete gde mi je. Imaš one aplikacije da se kreće, samo znaš šta? Neće moj Gligorija da krene u državne ove škole jeftine. Moj Gligorija ide odmah u privatnu, za IT. To meni rekla, bre, žena. Meni žena gledala u karte, rekla mi. Ti i muž ste neviđeni intelektualci. Ja držim za brazilsku depilaciju, a muž mi je biznismen. Dobro, u zatvoru je 3 godine, ali dete nema nekoga da bude glupo, razumeš? Znači, moj Gligorije iz prvog razreda ide u 4. odmah, a ti prezuru da mi radiš što bolje, da zasijam. Izvinite, imate možda 100 dinara? Kakvih bre 100 dinara mi tražiš sad pa ti bre? Pa ti je znaš ti u koje sam ja sreću bre čoveče. Pa meni dete kreće u prvi razred bre. Pa 2.500 evra me košta prvi razred bre. Kakvih 100 dinara? Kako vam se zove sin? Šta kako se zove? Šta kako se zove? Gligorije se zove. Evo 500 za džibonija. Bar neko da se seti ovde da pomogne. A kako si ti, ženo, kako si? Ma nikako, umro mi muž pre 10 dana. Ma kakvi, to je ništa, bre, ti ne znaš šta se meni dešava u životu. Pakao od života. Dete mi kreće u prvi razred, moj Gligorije. Slušaš ti mene, što ti pričam? Pa slušam te kakav muž, jedan se otego, drugi se protego. Ma ti ne znaš šta su, slušaj, ti si bezobrazna. Ti ne znaš šta su problemi. Meni, pričaš mi kako ti muž umro, meni bre dete kreće u prvi razred. Doviđenja.